prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Blatnjeve barice. Danas pada kiša, pa Pepa i George ne mogu da se igraju napolju. Tata, prestala je kiša. Jel možemo napolje? Ha, ha, možete. Slobodno izađite. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. Pepa, ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da obuješ čizme. Izvini, mama. I George voli da skače po blatnjavim baricama. George, ako hoćeš da skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš čizme. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Georgeu. George, hajde da nađemo još barica. Pepa i George se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. George je pronašao veliku baru. Vidi, George, eno velike bare. George želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, George, moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, George, to je samo blato. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Hajde, George, idemo da nas vidi tata. O, Bože! Tata, tata, pogodi šta smo radili. Čekaj da razmislim. Gledali ste televiziju? Ne, ne, tata. Da li ste se okupali? O, ne! Znam, skakali ste po blatnjavim baricama. Jesmo, jesmo, tata. Skakali smo po blatnjavim baricama. Ho, ho, pogledajte kako ste prljavi. O. Pa dobro, to je samo blato. Hajde da ga operemo pre nego što ga mama vidi. Tata, kada se operemo, hoćete li ti i mama doći da se igramo? Da, svi bismo mogli da se igramo. Pepa i George su obuli svoje čizme. Mama i tata su obuli svoje čizme. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. O, tata prase, pogledaj kako si se isprljao. To je samo blato. Uloge tumačili: Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Dinosaurus se izgubio. Đorđova omiljena igračka je gospodin dinosaurus. Dinosaurus! George voli dinosaurusa. George ponekad voli da plaši Pepu gospodinom dinosaurusom. Ovo je strašno! Za večerom gospodin dinosaurus sedi pored George'a. Šta ja to čujem? Da li si to bio ti, George, ili gospodin dinosaurus? Dinosaurus! Za vreme kupanja George deli kadu sa gospodinom dinosaurusom. Laku noć, Pepa. Laku noć. Laku noć, George. Laku noć i vama, gospodine dinosaurus. Kada George ide na spavanje i gospodin dinosaurus spava sa njim. Đorđova omiljena igra je da baca gospodina dinosaurusa u vazduh. Ui! I da ga hvata kada pada. Ui! Ui! Pepa i tata Prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata! O, svaka čas, Pepa. George? George, što se desilo? Dinosaurus. George, da li si izgubio gospodina dinosaurusa? George je izgubio gospodina dinosaurusa. Ne brini, George, naći ćemo dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Pepa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi George'u neka jednostavna pitanja. George, gde je dinosaurus? George ne zna gde je gospodin dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, dinosaurus je u kadi. Gospodin dinosaurus nije u kadi. O, ja znam gde se dinosaurus nalazi. George uvek spava sa dinosaurusom u krevetu. Znači, tu je dinosaurus. Gospodin dinosaurus nije u Đorđovom krevetu. Možda bismo mogli da ga potražimo u dvorištu. Da, u dvorištu! Baš sam to htela da kažem. Gde je gospodin dinosaurus? Gospodina dinosaurusa je veoma teško pronaći. O, dinosaurusa nigde nema. George, ti voliš da bacaš gospodina dinosaurusa u vazduh. Da ga možda ovoga puta nisi bacio previsoko. Eno ga! Ja sam ga prva videla! Svaka čast, Pepa. Ti si stvarno dobar detektiv. Dinosaurus. George je veoma srećan što ponovo ima gospodina dinosaurusa. Možda i nije tako dobra ideja da se igraš sa dinosaurusom pored drveća. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Najbolji prijatelj. Pepa čeka svoju najbolju drugaricu, ovcu Suzi. Zdravo, Suzi! Ne, zdravo, Pepa. Suzi, ovca je došla da se igra sa Pepom. Ne. Pepa voli Suzi. Suzi voli Pepu. One su najbolje drugarice. Pepa, idite i igrajte se u tvojoj sobi. Da, mama. I George želi da se igra. Pepa i Suzi vole da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i George. Ne, George. Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnuću svojim čarobnim štapićem. I pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. Ne. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će onda da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki, kao i George. Pepa osluškuje Georgeova pluća. Hajde, George, duboko udahni, a onda kašlji. Mislim da ti je srce malo labavo. Stavit ću flaster na njega. Ne, zinite jako, molim vas. Suzi Georgeu meri temperaturu. O, Bože, vi ste veoma, veoma vrući. Mislim da ćete morati da ostanete u krevetu 3 godine. Tata Prase je došao da vidi gde je George. O, ne. Šta nije u redu sa Georgeom? Ne brini, tata, to je samo igra. George je naš pacijent. O, shvatam. Da li pacijent sme da prima posete? Samo na kratko. Mogao bi da se umori. Kolači! Oni su za Georgea. To je lek od kojeg će mu biti bolje. Izvinite, doktore. Treba mi pomoć. Krče mi creva. Togolica! Čujem da krče. Mislim da si gladan, tata. Onda mi treba puno kolača da mi bude bolje. I meni. I meni. I meni. Ne. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Papagaj Poli. Pepa i njena porodica su došli u posetu baki i deki Prasetu. Bako Prase, deko Prase! Bako Prase, deko Prase! Zdravo, mališani! Uđite! Imam iznenađenje. Kakvo? Imamo novog ljubimca. Možete li da pogodite kojeg? Dinosaurus? Ne, nije dinosaurus. Dođite da vidite. Baka i deka Prase imaju ljubimca papagaja. Pepa, George, ovo je naš ljubimac papagaj. Ona se zove Poli. Lepa Poli. Lepa Poli? Wow! Ja sam pametan papagaj. Ja sam pametan papagaj! Mama, zašto Poli ponavlja sve što baka kaže? To papagaji rade. Pokazat ću vam. Zdravo, Poli! Zdravo, Poli! Kakav sladak mali papagaj. Kakav sladak mali papagaj! Hajde, idemo, vreme je za čaj. Pepa, George, dođite. Ima čokoladne torte. Stižemo, bako! Pepa i George vole da jedu čokoladnu tortu. Ali danas žure da bi se igrali sa papagajem Poli. Gotovo! Vi ste pravi bučni mališani. Bako, da li možemo da napustimo sto i da odemo do papagaja Poli? Da li ste sigurni da ste završili sa tortom? Onda idite. Jupi! George, kaži nešto Poli. George je malo stidljiv. Zdravo. Zdravo! Pepa i George uživaju u igranju sa papagajem Poli. Ja sam Pepa Prase. Ja sam Pepa Prase. George, reci nešto. Pepa i George se pretvaraju da su papagaji. Ja sam papagaj Poli. Pepa smišlja šta bi još mogla da kaže papagaju Poli. Ja sam glasan papagaj. Ja sam glasan papagaj. Pepa, George, jeste li se igrali sa Poli? Jesmo, bako. Poli je tako sladak papagaj. Jeste, bako. Ja sam pametan papagaj. Ja sam glasan papagaj. Ja sam glasan papagaj. O moj Bože! Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Žmurke! Pepa i George se igraju žmurke. Na Georgea je red da se sakrije. Pre nego što Pepa završi sa brojanjem, on mora brzo da pronađe mesto na kom će da se sakrije. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, George je na vreme našao mesto za sakrivanje. Deset. Spreman ili ne, ja krećem. Pepa mora da otkrije gde se krije George. Našla sam te. Pepa je pronašla Georgea. George, našla sam te lako. Sada je red na Pepu da se sakrije. Jedan. Tri. Ja ću da pomognem Georgeu da broji. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. U redu, George, otvori oči. George mora da otkrije gde se krije Pepa. O! Pepa se ne krije ispod stola. George, da je potražiš na spratu? Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. O, trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. Jedan, dva, tri. O, Bože, Pepa će lako pronaći Georgea. Pet, George, šest, dođi ovamo. Sedam, osam, devet, deset. Spreman ili ne, krećem. O, George nije ispod stola. Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. O. George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Pepa nigde ne može da nađe Georgea. Tata, nigde ne mogu da nađem Georgea. O, Bože, gde li bi mogao da bude? O, znaš, mislim da u ovim novinama ima nešto o Georgeu. Ui! George, našla sam te. O, George, to je bilo dobro mesto za skrivanje. George se sve vreme krio iza tatinih novina. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Vrtić! Pepa i George idu u vrtić. Georgeu je ovo prvi put. George, da li se raduješ vrtiću? Tata, možda je George premali za moj vrtić. Biće sve u redu, Pepa. Imaće tebe i gospodina dinosaurusa da mu pravite društvo. Dinosaurus! Ali ja želim da se igram sa velikom decom. Ne sa Georgeom i njegovim dinosaurusom. O, Bože, Pepa ne želi da George bude u njenom vrtiću. Stigli smo. Tata, da li si siguran da je George dovoljno veliki? Biće on dobro. Pa, dobro. Može sa mnom. Ho, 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 papa. Madam Gazela brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne. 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 Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Danny Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, sve si uradio pogrešno. Šta to imamo ovde? Ja sam nacrtala cvet. Vrlo dobro, Pepa. A George je nacrtao dinosaurusa. Dinosaurus. Sjajno. Mislim da bi Georgeove i Pepine slike trebalo da stavimo na zid. Ura! Pepa, mora da si veoma ponosna na svog mlađeg brata. Jesam! Vreme je da se ide kući. Roditelji su došli po svoju decu. Da George dođe i sledeći put? Može, a mogao bi i da nam naslika još jednu lepu sliku. Šta ćeš nam naslikati sledeći put, George? Dinosaurusa! O, još jednu sliku dinosaurusa. Možda bi svima mogao da pokažeš kako se crta dinosaurus. Sjajno. Da, sjajno. Sjajno. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Mama prase na poslu. Mama prase radi na svom računaru. Tata prase za ručak pravi supu. Tata, da li možemo da gledamo kako mama radi na kompjuteru? Da, sve dok je ne uznemiravate. Danas mora da obavi puno važnog posla. Hvala, tata! Mama prase mora da obavi puno važnog posla. Mama, da li Đorđija možemo da ti sedimo u krilu dok radiš? Možete, ali budite mirni. Pepa i Đorđ vole da gledaju kako mama radi na računaru. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A Đorđ, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, Đorđ, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! Oj, izvini, mama. Pokazivala sam Đorđu šta ne sme da radi. O, Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Jupi! Sada je red na mene. Sada je red na mene. Zaboga, šta se to događa? Vidim da računar ponovo radi. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa Praze. O,
Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Prase u sredini. George se igra loptom u dvorištu. I Pepa želi da se igra. George, sve radiš pogrešno. Lopta se hvata ovako. A ne ovako. Tako ti radiš. Kako je mala Pepa samo drska. George, vraćaj se ovamo prase malo. Možda Pepa previše zadirkuje Đorđa. Pepa, da li si zadirkivala Đorđa? Nisam, mama. Učila sam ga kako da hvata. Stvarno? O, znam ja jednu igru koja će pomoći Đorđu. Zove se Prase u sredini. Pepa, uzmi loptu i stani tamo. A ti, Đorđ, stani tamo. Dobro, dobacujte se loptom, a ja ću pokušati da je uhvatim. Ja sam prase u sredini. Mama je prase u sredini. Hvataj, George. O, promašila sam. George je uhvatio loptu. Odlično. Dobro, George. Sad ti baci loptu Pepi. Pokušaj ponovo. O, probaj ponovo. George ne može da prebaci loptu preko mame prase. Hajde, George, daj mi loptu. Blesavi George. To mogu i ja da uradim. Pepa je želela da imitira George, ali je prevelika, pa se zaglavila. Uhvatila sam loptu. Dobro, Pepa, sad je na tebe red. George, hvataj. Odlično. Uhvatila sam je. George, ti si prase u sredini. George, hvataj. Uhvati loptu, George. Uhvati je, George. George, hvataj. Evo ti lopta, George. O, Bože. Pepa, ne bi smela tako da zadirkuješ Đorđa. Izvini, Đorđ. Čemu ta buka? Tata, Đorđ je premali za igru prase u sredini. O, siguran sam da je dovoljno veliki. Nije, tata, gledaj. Uhvati je, Đorđ. Jupi! To nije fair. Jeste. Samo sam malo pomogao Đorđu. Mama, da li bi ti htjela meni da pomogneš? Naravno da bih, Pepa. Meni, Đorđ! Hvataj, Đorđ! Pepa voli da hvata loptu. George voli da hvata loptu. Svi vole da hvataju loptu. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Baštovanstvo. Pepa i George se igraju oko kuće bake i deke praseta. Deko, hvataj! Hvataj! Šta je to? Dinosaurus! Dinosaurus! Deko, šta to radiš? Sadim ovo semenje. Semenje? Šta semenje radi? Semenje izrasta u biljke. Ja samo napravim malu rupu i u nju ubacim seme. Onda je pokrijem zemljom i zalijem. Sve u mojoj bašti raste iz malog semenja kao što je ovo. Čak i velika jabuka. O, da! Ovo malo seme će izrasti u malo drvo jabuke. Ovakvo. A to malo drvo jabuke će izrasti u veliko drvo jabuke. Ovakvo. A unutar ove jabuke nalazi se još semenja. Za pravljenje novih jabuka. Tačno tako. Deko, deko! Hoću ja da zasadim seme. Da li bi želela da zasadiš seme jagode? Da, molim te. Ovo seme će da izraste u prelepu jagodu. Prvo napraviš malu rupu. Onda u nju stavim seme i pokrijem ga zemljom. Hoćeš da ga zalijem umjesto tebe? Ne, ne, hoću ja da ga zalijem. Dobro. I sada čekamo da izraste. Pepa i George čekaju da seme izraste. Ali ništa se ne dešava. Moraš da budeš strpljiva, Pepa. Treba će mu puno vremena da izraste. Pepa, George, vreme je da krenemo kući. Ali čekamo da izraste moja jagoda. A jagode su za čaj. Ne brini, Pepa. Sljedeći put kad dođeš, seme će da izraste u voćku. Mnogo jagoda. Da. Idemo, Pepa. Zdravo, zdravo, deko. Zdravo, jagodo. Deka Prase vodi računa o Pepinoj jagodi. Deka Prase je nakon nekog vremena ugledao malu voćku. Dan za danom, voćka je bila sve veća i veća. Onda je jednoga dana Deka Prase ugledao nešto veoma posebno. Jagode! Deko, vratili smo se! Pepa i George su opet došli da se igraju. Deko, deko, je li izrasla moja jagoda? Jeste! Pogledajte! Jagoda! Hvala ti, deko. Da li možemo da zasadimo još nešto? Možete. Sada je Đorđov red da bira. Da, izaberi, Đorđ. Izaberi šargarepu. Deko, mislim da bi Đorđ hteo da zasadi šargarepu. Đorđ, da li bi želeo da zasadi šargarepu? Ne. A šta bi želeo da zasadiš? George se setio šta bi želeo da zasadi. Dinosaurus. George želi da zasadi drvo dinosaurusa. Sasavi, George. Dinosaurusi ne rastu na drvetu. Dinosaurus. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.
mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Peppa prase. Tata je izgubio naočare. Tata prase nosi naočare. Mora da ih nosi da bi jasno video. Kada tata prase nosi svoje naočare, sve izgleda kako treba. Ali kada tata prase skine naočare, ne vidi jasno. Sve mu izgleda nekako zamagljeno i mutno. Zbog toga je važno da tata prase zna gde su mu naočare. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Peppa, George, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Peppa i George ne znaju gde se nalaze naočare tata praseta. O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljen. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Peppa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Peppa i George traže tatine naočare. Peppa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Peppa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. Nije smešno. Peppa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. George traži u tatinim papučama, ali naočare nisu ni tamo. Hajde da pogledamo u kupatilu. Peppa i George ih traže u kupatilu. Naočare nisu u kadi. Naočare nisu ni u WC šolji. Ovo je previše teško. Peppa i George nigde ne mogu da nađu naočare tate praseta. Svuda smo tražili, ali ne možemo da nađemo tatine naočare. O, Bože, šta sada radimo? Pretpostavljam da ću morati da se snalazim bez njih. Ako idem polako, neću udarati u stvari. Evo ih! Tatine naočare! Tata prase, sve vreme si sedeo na njima. Smešni tata. Ne znam kako su se našle tu. O, baš me zanima. Možda jesi pomalo smešan, tata prase, ali barem više nisi namrgođen. Nisam bio namrgođen. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Peppa Prase.
je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Peppa prase. Što je ucanje? Peppa, George, mama i tata doručkuju. Dan je lep i sunčan, a Peppa i George jedva čekaju da izađu u dvorište da se igraju. Mama, da li možemo da izađemo da se igramo? Možete da izađete da se igrate kada doručkujete. George, nemoj da piješ sok tako brzo. George je prebrzo popio svoj sok i zato sada štuca. Mama, da li sada možemo da se igramo? Ne dok George štuca. Ali George više ne štuca. Zar ne, George? U redu, možete da idete da se igrate, ali pazi na George. Peppa i George vole da se igraju u dvorištu. George, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. George, ne štucaj! George! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. George! O, Bože! Đorđovo štucanje kvari igru. George, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro je, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. George, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, tri puta skoči gore dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore dole i isplazi svoj jezik. A sada zatvori oči i brzo se okreni tri puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. George još uvek štuca. Znam! Da bi se izlečilo od štucanja, bolesno prase mora da pretrpi šok. George, sada ću da te uplašim, ali zapamti, to je samo igra, da bi se izlečio od štucanja. Zapamti, samo se pretvaram. Peppa, ne smeš tako grubo da se igraš sa Georgeom, on je mali. Žao mi je, probala sam da mu zaustavim štucanje. Georgeovo štucanje je prestalo. Evo tate praseta sa dve čaše soka. George, ako budeš prebrzo pio, ponovo ćeš početi da štucaš. Ja nisam tako mala kao George. Ja mogu brzo da popijem sok. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Peppa Prase.
moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Bicikle! Dan je divan i sunčan. Pepa i George voze bicikle. To je dobra bundeva, tata prase. Tata prase je veoma ponosan na svoju bundevu. Jedino bundeve mogu da gajim. Verovatno zbog toga što volim pitu od bundeve. Hajde, George! Deni, Suzi, Rebeka! Pepa i njeni prijatelji, Deni Pas, Suzi Ovca i Rebeka Zeka, voze svoje bicikle. George vozi svoj tricikl. A strašno sporo vozi. Ajde da se trkamo do tata prasetove bundeve. Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se. Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata prasetove bundeve. Pazite na moju bundevu. Ura! Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata. Pogledajte Đorđa, tako je spor. Đorđ još uvek vozi bicikl za bebe. I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. Ne, i ja. I ja. Ajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovdje. Ne, vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželjela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Tata, više ne želim da imam pomoćne točkove. Misliš da bi mogla da voziš bez njih? Da. U redu, Pepa. Hajde da ih skinemo. Tata prase je skinuo pomoćne točkiće sa Pepine bicikle. Jel sigurno želiš da voziš bez pomoćnih točkića? Da! Nikad ranije nisi pokušala. Ja to mogu! Mogu, mogu! Nije smešno. Voziti bez pomoćnih točkića nije lako. Hoćeš li da ti pomognem? Da, molim te, tata. U redu. Priprema. Pozor. Sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini, držim te. Odlično ti ide, Pepa. Drži me, tata. Samo nastavi da okrećeš pedale. Pepa vozi sama, bez pomoćnih točkića. Tata, pustio si me. Ti već dugo voziš sama. Stvarno? I odlično ti ide. Jel? Ja to mogu. Vidite me, vidite. Lepo vozim svoj bicikl. Deni, Suzi, Rebeka, pogledajte. Pomoćni točkići mi više nisu potrebni. Vidite me. Ura! Trkajmo se do tatine bundeve. Pepa, pazi, moja bundeva. Ja ću da pobedim. Pepa ne gleda kuda ide. O, Bože, Pepa je zgnječila bundevu tata praseta. Žao mi je što sam ti zgnječila bundevu, tata. Ne brini za bundevu. Važno je da si ti dobro. U buduće moraš da paziš kuda voziš. Obećavam da hoću, tata. Dobro. Nego, sada kada je bundeva uništena, mogu od nje da napravim pitu. Ja volim pitu od bundeve. A pošto je bundeva tate praseta ovako velika, bit će dovoljno pite za sve. Jupi! Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Beba Prase.
moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Tajne. Mama prase je napravila posebnu kutiju za Pepu. Pepa, ova kutija je samo za tebe. Hvala ti, mama. To je kutija namenjena za čuvanje tajnih stvari. Šta da stavim u nju, mama? To samo ti možeš da odlučiš. To je tvoja tajna kutija. Znam šta mogu da stavim u nju. Dobro, ali nemoj da mi kažeš. Neću reći ni tebi, ni Đorđu, ni tati. To je tajna. George, ovo je moja tajna kutija. Prazna je. Moram da nađem neke stvari da stavim unutra. George želi da pomogne Pepi. Ne, George, samo ja smem da znam šta je u kutiji. Morat ćeš da sačekaš napolju dok ja izaberem. Pepa će da izabere neke tajne stvari koje će da stavi u tajnu kutiju. Sada je moja tajna kutija puna. George, ne smeš da je otvaraš. George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, George, ti za sve kažeš dinosaurus. A dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. Mama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju i za George i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. O! Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. Naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Na tri ćete oboje pokazati šta imate u kutijama. Spremni? Da. 1, 2, 3. George ima bubanj, a Pepa trubu. Divno! Da, baš lepo zvuči. Da li imate još tajnih stvari? George ima krofnu od vanile. O! Ali Pepina kutija je prazna. Ja nemam više ništa. Na sreću imam ja. Hajde, navalite. George, Pepa, mama i tata prase vole krofne od vanile. Ja nemam specijalnu kutiju, ali znam odlično mesto na kom ću da sakrijem krofnu od vanile. Možeš li da pogodiš gde? Sakrićeš je u frižider? Ne. Stavit ću je na jedno posebnije mesto, u stomak. Ukusno. I ja ću moju da sakrijem u stomak. I ja isto. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase.
je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Peppa prase. Puštanje zmaja. Vedar je i sunčan dan. Peppa je sa svojom porodicom u parku. Puštaće zmaja. George je prvi da pušta zmaja. George trči brzo koliko ga noge nose. Ali zmaj neće da poleti. George, sve radiš pogrešno. Nisi trčao dovoljno brzo. Sada je red na mene. Peppa trči najbrže što može. Ali zmaj i dalje ne leti. Zmaj neće da poleti ako nema vetra. Koliko god brzo trčali. Oh. Morat ćemo da sačekamo dok vetar ne počne da duva. Oh. Gledajte, postaje vetrovito. Sada kada je vetrovito, zmaj može da poleti. Vetar je sada prilično jak. Sada je još jači. Hvala, tata. Tata prase pušta zmaja. Višlje, višlje. Tata prase odlično upravlja zmajem. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Pazi na drveće. Zmaj bi mogao da se zakači. Ne brini, znam šta radim. O, Bože, tati prasetu se zmaj zakačio za drvo. O, ne. Ne brini, George. Tata će skinuti zmaja. Jupi! Da. Pazite na veliku blatnjavu baru. Peppa i George vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskočimo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. Još samo malo, tata. Tata prase, previše si težak za tu granu. Gluposti, znam tačno koliko sam težak. Tako. Jupi! Tata prase je spasao zmaja. O, Bože, svi su blatnjavi. To je samo blato. Srećom, tata prase se nije povredio, a zmaj više nije na drvetu. Jupi! Mama, pošto smo već blatnjavi, da li možemo da uskočimo u baru? Možete. Na kraju krajeva ne možete biti blatnjavi. A mislim da će tata prase biti zadužen za pranje. Oh. Peppa i George vole da skaču po blatnjavim barama. Mama i tata vole da skaču po blatnjavim barama. Svi vole da skaču po blatnjavim barama. Skakanje po blatnjavim barama je podjednako zabavno kao i puštanje zmaja. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Peppa Prase.
brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Izlet. Vedar je i sunčan dan. Peppa i njena porodica idu na izlet. Tata prase donosi korpu za izlet. Ćebe za izlet, hleb, sir, paradajz i limunada. Da li smo nešto zaboravili? Maminu tortu od jagoda. Samo sam se šalio. I mamina torta od jagoda je tu. Uhu. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Ovo izgleda kao pravo mjesto za naš izlet. Ljupi! Divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram mu naokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Ej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Peppa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Peppa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte, možete da je date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Oh, osa, mrzim ose. Iš! Čemu takva pometnja, mama prase? To je samo mala osa. Odlazi, oso! Budi mirna, mama prase, i onda će odleteti. Eto, vidiš, sve što treba da uradiš je da stojiš mirno. Skloni se, briši, beži, u pomoć, iš, sklonite od mene. Nadam se da osa neće ubosti tatu. Sklanjaj se, davežu jedan. Neće, tata trči prebrzo za osu. Hajde da pojedemo tortu pre nego što se osa vrati. O ne, zaboravili smo na patke. Mislim da sam joj pobegao. Rekao si da ćeš malo trčati, tata prase, ali nisam verovala da ćeš to zaista i učiniti. Na sreću, uspeo sam da sačuvam svoje parče torte. Stani, tata! Ostatke torte smo obećali patkama. Vi ste baš srećni, patke. Zahvalite se, tata prasetu. Nema na čemu. Vreme je da se pođe kući. Pozdravite se sa patkama. Doviđenja, patke. Vidimo se sljedeći put. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Peppa Prase.
brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Muzički instrumenti. Mama i tata prase su sređivali kuću. Mama prase i ja smo pronašli ovu staru kutiju na tavanu. Da li neko može da pogodi šta je unutra? Ne! Puno je muzičkih instrumenata. Wow! Malo su stari i prašnjavi. Ovo je violina na kojoj sam svirala kad sam bila mala. Mama, da li ti umeš da sviraš violinu? Nisam svirala jako dugo. Molim te, mama, molim te, sviraj. Nadam se da nisam zaboravila. Bravo! Mogu li da sviram violinu? Drži je ovako. Hoću, mama. O Bože, mislim da ne bi tako trebalo da zvuči. George želi da pokuša. Drži ovako, George. Ni to ne zvuči kako treba. Violina je preteška za sviranje. Peppa, možda će ti bubnjevi ići bolje. Hvala ti, tata. To zvuči bolje. Peppa voli da svira bubnjeve. Ho, divno! Da, veoma lepo zvuči. Ovo je tata prasetova stara harmonika. Ovo sam svirao mami prasetu kad smo se upoznali. O, tata pras, sećaš se te melodije? I George želi da svira harmoniku. Jesi li siguran, George? Harmonika je prilično komplikovana. George, harmonika je... komplikovana kao i moji bubnjevi. U redu, George. Možda je George još mali da bi svirao harmoniku. Tata, kojih još instrumenata ima u kutiji? Samo ovaj rog. Mogu li da probam? Moraš jako da duneš. To ne zvuči dobro. Nemoguće je. Mislim da sam nekad umela da sviram. To stvarno ne zvuči dobro. Ho, ho, ho. Možda bi trebalo da pokuša neko jak i snažan kao što sam ja. Ni to ne zvuči kako bi trebalo. Peppa je u pravu. Nemoguće ga je svirati. Nema veze, tata prase. Samo se ti drži harmonike. Predivno je sviraš. Pa, stvarno ne sviram loše. Bez obzira što sam to kažem. Ja ću da sviram svoju violinu. A ja ću da sviram moje bubnjeve. Mama prase svira violinu. Tata prase svira harmoniku. Peppa svira bubnjeve. Ali koji instrument će George da svira? George duva u rog. Mama nije mogla da svira na rogu. Ni tata nije mogao da svira. Čak ni ja nisam mogla da sviram. Ali George može. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.